Bok ljudi, ja sam Leonardo, sa mnom je Mateo i dobro, da, krajnje vrijeme. I danas igramo Detran na SEO koji će biti u descriptionu, će biti IP. Ja sam na njemu trial mod. Kao što vidite, trial mod. I opet sam pao. What a fail. Evo, život. Tako kaj mogu reći. Okej. Je li to Angel of Death Afka? Čekajte malo. Siguran. Pa, zmrtao sam. A ja, okej, više nije. Vidiš da nije? S njegovići sam prešao, dobra. Inače bi eksplodirali. Dobre, o! 269. 269. Mogu sam ja sam mogu napisati, okej. 269. 269. Okej, inače ovdje uvijek pređemo ova. Lijevo desno. A ovaj put neću, naravno da ovaj put neću, naravno da ovaj put neću, naravno. Please be hot. Please be hot, poslije što ti umreš. Kaže. Please be hot. Kvadratić i Afka nije. Okej, on će podijeliti. Kvadratići. Kvadratići. 30.000 bodova, to tako imam. 40.000. Bodova, siromašan, Leo, siromašan. Šta ako ne pobjedi? Onda će vam biti tužno. Ne znam kako, ali ozlijeđen sam. Pa, aktiviraj trepove. Ne, tako blizu, pri kraju, bacaj, okej, bo. Au. I evo ga doze, evo ga, knife i krobar. Evo, Leo, knifek, švajsek. Kvadratići noob. Lol. Mogu ja dobijem 30.000, mene briga. Složio mi je koliko daleko ću doći. That was easy. Jedan 6-8. Kak se piše? Kako bi se pisao? Ne, briga me. Znam kako. Leo umire. Nemojte se betat na mene. A, okej, free run, okej. Ja baš sad neću bungee jumpat. Ja sam siguran da će Lovro umjeti prvi. I sad nam samo ja trp. Di si ti? Ti si ti za Aj, jesam prvi. O ne, Kvadratić je prvi pao. Onda je Lovro. Lovro the winner. Tip je koji se bet na mene. Tip je... Lol. Tip je glup ili glup? Ne znam. Znaš kaj? Glup. Mateo, pas ćeš, umrijet ćeš, izgubit ćeš se. Ne. Pasit ćeš, umrijet ćeš. Treba si se betat na sebe. Šta? Treba si se betat na sebe. Ne. Umreću, vjerujem. Zašto? Kak si? Kak si takvi nubovi? Ej, Ja mrzim ovu igru. Znači, radit ćemo 2 mape odigrat. Evo ga Lovro. Evo ga Lovro. Krivo si ga nazvao, on je nubara i pol. Ej. Bravo. Eksplodirao se, jesam. Sad dalje idemo. Ti si smrt. Oooo, brale, skužio. Blizu. Volim koji kap, stav. Okej. Okej, izgubio si. Ne, nisam skužio kako to rekao, viš da... Sam vraćam. Get wrecked, get wrecked. Da, ovo sam sve aktivirao, ovo nisam. A please. Nema, please.
Please, freebie, please, please. Frisbee, please. A troppo, Nati, frisbee. amo. Snage! Kakve prevari! Sad me lansira, zamislite. Daš mi krobar, daš mi krobar. Baci. Smeće jedno. Bacio sam. Jel sad imaš i koje oružje? Ne. Goodbye. O, vidi krobar je tu. Mislim da krobara i weapon, i da treka noža. Ajmo opet isto mapu, pošto mi specijal. Četiri. Ok, 4. Ok, sad ću vam pokazati sve trepove. Ovo tu. Ovo tu. O. Var, var, Ok, malo skačemo, jer ne možemo se kretat. I evo nas nazad! Kako ste ovdje? Kako ste? Ok, ne znam zašto. Gentleman. Zašto nemam knife? Ne znam. Bacio si ga. O, vidi stvarno. Evo, bet sam na tebe. Se nisi usudio ovdje free run. Skoro sam rekao death run. A dajem death run već. Nema opcije bez death runa. Daj! Okej. A ne, samo sebe ubila, može. Kockica se ubila. Kockica, tvoja što je. Kockica. Mrzim to što je slovo je blizu slovu R. I, okej. Zašto svi pocrkavali? Već sam da je. Očito. Ovo tebi se nije do kraja joinalo, jel? Da. Da, nisam ni glup. Pa vidi, čak nisam ni kod gumba. Da, jesi. Ma, gumb, di ti je tu gumb? Pa ne vidim ga više, zašto si ga aktirao? Mislim, vidim ga, ali ono. Više nije zelen. Sad je crven. Ajde ćeš doći. Ne. Ja sam preskočit, kaj te briga za taj trep je sranje. Dobro, kog briga. Baš sam htio čekat kao što sad. Bi se kaj, dobit ćeš pare, kaj te briga. Idem vidjeti koliko mogu daleko. Ja bi rekao ne. Već sam mogao 2 puta ubiti. Ne, da je sporo ti biti se aktiviralo. A super usporio sam. Zavesno se u zid. Ja te ne gledam gumb. Hex, I'm sorry Hex. Hex. Ja sam gumb. A znam, ali ovaj moj lik je rekao Hex. Ovo ti je ušio. Je. Ok, nema dekat na lovre, on će sada dodavat. Kaj da? Prek Steama upisek uskočnik Steam da dobi knife. Da radim. Usporite. Jesam. Da, ja sam de. Bome jesi. Da li jesi tu? Da znam da možemo trčat. A jeste, ise. O bok. Šta jesmo? Ovo kloro, kema. Kao na to vatra, a da, je. Ja sam uvijek aktivirao. Vidim. Neće on mene, predobar sam za njega. I sad oplešit ću malo cijeli trepot jedan put. Leda Lovro, moram ti nešto reći. Znaš da ti je jedan lik već prošao davno? Da. Umre, skoči. Ok, stišat ću se. Umre, bacio se u vodu. Tamo smo mi ostali nas trojice. Šta znam. Na vragu! Lol. Jednog dana ćete me isficirati. Šta više nismo? Mislili smo snimat horror, Ali, ispada da smo već snimali.
Loše bila mapa. A ova ne bi bila loša. Pa ne bi bila beskreda. Samo si je ti igrala, samo si, rekao si da nije strašna. I da ti je to. Mislim da padnem. Pa ti samo je trickshot. Nema trickshota kao prvo. Laga sam. Okej, bunny hop, pobjedili smo. Jej, Okej, pobjeda, Drago! pobjeda. drži spis, skakat će ti automatski. Mrzim ovaj jump. Ovo na kraju kada izletiš. To mrzim. O! Uvijek ćete tako jako ubit. Ne, Ja mrzim mrtav si je. Daj nek te ubi kraj. Trebamo te naučiti. Dobio sam naj. Evo dolazi do tebe da ti pomogne. Da ti pomogne ubit. A daj! Ja ne vrem ovo. Let's kiss my dog. Daj! Ja poludi ne. To zašto si ga pokušao ubit. Sorry, my dog. Sorry. A, on je lik zapleo. Zašto si tak glasao. Lol, what a fail. Ja samo mogu hodat. Imamo 500 na sat. Okej, moj problem, ovdje ću morat usporiti. Mislim, neću morat, ali on želim. Dok reći tu stvar. Oh, yeah. Vrtaj se, pašće. Ne, neću. Ubrzati se. Vidjet ćemo. Vidiš da ne? Leo je lago. Okej, nemojte ti sram s komandom. Ha? Nemoj da ti sram s komandom. Nemoj da ti reportam. Ne možeš. Mogu. Ja slagano kažem da može. Kreneš kome će vjerovat. Trial modu i tebi. Pa pisat će u konzoli pametni. Because doma nema konzoli, to je samo za Dark Reaper servere. Fuck. Ja sam tek na Kako mi sve bilo puno kako je neko ubio nekoga. Ja samo polako. Znamo. Pokušao sam. E pa nije ti uspio. Znam. Forgive me. Okej, ja upi se. Tak da mogu dobit novac. Vidiš kak sam dobar. Pazi runnera onog kockice. Aj pogledaj ga. Pa da. Evo kod mene je taj popis. Ja sam te preš. You see me rolling. You hate that? Dobro će umjeti, to sam siguran. Da proneće ako ovaj i faile. Ajde ode dobro, žrtve se za njega. Sam vidi malo napred natrag, imaš tam granicu, ti je nacrtana. Imaš 69 health-a. To je nekako. Ne idem tamo, ne idem. Ako si ti klikajci. Sam kreni. Nek te ubije, kaj ti briga. Boš tak kasnije crkvo. Mislim, ako Leo nije mogao. Ajde daj, hoće neko. Evo će Bunny hopat pred tebe. Bude još def odustao. Evo, mogu Bunny hopat, ne bi ga uspio ubiti. Usporavaju igru i tako. Da, ne Ok, ja pokušajem. skoči. Skoči.
Sad cijelo vrijeme skači po tim blokovima ravno. Da, iskoči u vodu odmah. I odan, skoro je otišao. Da, iskoči u vodu da... Ne, ajde, nek proba. Možda uspije, nek nađeš. Malo šanse. I ovdje je ono. Izlete ti šurikeni, tak naš. Pile. Idi naprijed, sam brzo pretrči. Da, pretrči, nećeš uspjeti ovako. Kako znaš da neće uspjeti? Ne uspije. Znam, ovo je dobar igrač. Da. I zato ti je predobar igrač, on predugo igra na serveru. Onda je dobro, vidim da ima krune. Igra duže od mene, uspjeti, tebi treba znati. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Def je AFK. Da, svega. Ne mogu se sjećaš kad sam ti rekao. Ček, Leo je Def, nije. Nije, nek ja imam moderatora. Na serveru. Ja mogu banat, kikat, vornat. Skledat. Ali da je freerun, ne moraš napisat. Ili se edit da vidim da akcija miče. Evo si. Ja samo hodam. I onda. Okej. Samo... Stvarno, Leo je već mrtav. Pa namjerno se ubio. Ovak se preskače. Da, moraju mi dati access, trebaš pitat s adminom. Ok. Zato što su morali restirat jer neke su se dodatne stvari restirale, ne samo to. Mislim da se neko kladio na njega. Jadan on. Da. Kockica. Kockica. Bunny hop izaberi. Zašto vi? Ili dobiš pušku. Ako. Če je baš ovak, nije me briga. Ne možeš tako. Ok, očito ne mogu da. Moraš malo bunny hop. Kako prijeti i puca da puca. Hoću ovu mapu, čovjek. Moraš da puca ja. O, taman u glavu, idem na ciljat. O, Evo. čekaj, pazi sad ovo. Aj, Evo si... kak se baca to. Q. A, Kockica, to je još jedne pohoja. da nećemo se. Q. Jel sad ako ovo dotaknem umrem? Da. Bok dobro, vidimo se. Aj bok. Kak ti bani? Leo me naučio. A ja nikad neću naučiti. Hoćeš kad te Leo nauči kad završi video? Ne, Mateo će te ovaj put naučiti. Želim vidjeti da može biti isti profesor koji ja. Da može biti profesor. Profesor Plum. Ne, profesor Bunny Hop. No, Profesor Plum. Daj, tu tu miš. Ja samo stupim. Kaj si zabio u zida? Ne. Nisam mogla se sporiti. O, aktivirao je, dobro. Madaš kaj proći ću sam? A možeš preskočiš kroz te lasere između njih. Znam, ali možeš i preživjeti. Pa da. Jednostavno. Bravo. Usput. Ovo? Tryhard mi je on trenutačno, pa ću Šta? ići jako dobro. Tryhard. Uključen mi je tryhard mode. Ok. Pokušavam biti što bolje. Ja nikad neću naučiti.
Ja sam to preskočio bez... Ovo je prelagano. Ovo je... jedvan... ono... Lower skače po desnoj strani. Ovo je prelagano. I ovo je prelagano. Nisi se bejta na to. Ode ti. Mateo, nemoj ti, ovo ja sam od uvijek htio Ne brini, ja sam mu već aktivirao trap. A da, Izgleda da će Lovro prvi stići. E, baš nećeš, ha. Okej, hoću. Moram samo sporiti ovdje. Okej, ja ću bunny hop. Zbog čega? zabre. Nisam niš izabrao. Ja sam u survival. Mislim da se lik kilo. Da. Ja sam preživio. Vi ste isto umrli, ja sam jedini preživio. Ne, ja sam zašto sam skočio u onaj okvir. Pa je nestalo staklo odjednom. E da. Da, nestalo je zato što sam ga povećao. Ajde, hodajte, kad imam toliko dugo treba. Ma ništa. Što je to tamo? Leo! Nimo, mrzim bunny hoppere. A ti si la... Ja nisam bunny. Mrziš bunny hop, znači mrziš mene. Nije zato, nek pokušavam još napraviti. Znači mraziš. Znači tebe ne mrzi. Ma ne, znači mraziš sebe. Pa i to je obršno, znaš. Da, pa i on je isto bunny hopper. Mislim da mi je uvijek prošao i me brija. Šta? Mislim da mi je uvijek prošao i me brija. A ne nije. A pa lik je bio iza mene, what the fuck. Bio je ispred tebe, ne znam kako se toga. Ja gledam šta? Daj, ajde, aktiviraj. My gut. Možda sam se trebao rađe žrtvovati umjesto ovo. Hupa! Da sam malo fail. Ok, ajde da ti probam objasniti ovak, iako vjerojatno nešto skužiti. Znači space, A lijevo, D desno. Tak stalno. I ne držiš duplo V. I nemoj držati duplo V. Onda ovak. Da. Samo u početku na kratko držiš duplo V i onda bunny hop. Okej. Lijevo desno gledaš. Sa mišem. Lijevo desno. Moraš iskakat, znaš. Skakat, A lijevo, D desno. I još gledat u tu stranu kad sišeš tipka. Okej. Ja to skužio. Jednog dana. A daj, aktiviraj! Ne. A, vi ste viš tu. Mogu se sve pretrčati, ja ne bih skužio. Okej, hvala. Ovo znaš valjda kako preći, prelagano. Samo skači. Kad mi ovaj lik mora stati ispred. Ha, da, to ti je tak. Želim se protiv nekog boriti pa ga puštam. U biti. Ali, Da ga puštaš onda nemoj ni aktivirat zamku. ma ne, da li ga zove pokušavam ubiti. Bilo bi lijepo da ga ubijem. Yes. Au, I jesi na zadnjoj zamci. Vidim to. Ja sam. Mislim se čak samo da ga ubijem. O da, beta se to reći, sad sam na film. Evo, bet on myself. Ajde, puštam vas ovo. Nemoj puštat ništa. Mislim sam prvi, drugi neću. Okej, nema veze, bunny hopper tu hopa hop. O, hvala za mene, hop hop, bunny hop hop. O, ne vjerujem da je još crko čak na tom. Lol. A, vrko se može. Ah, my leg. Lol.
jedini živ? Da, Ti naprijed aktiviraš ne znam weapon. gdje si. Pa iza. Šalim se. Neću. Čekaj, ono ovdje radi. Pod. A, da. Nećeš me tako ovako srešti? Hoćeš. Sad! Neću. Ne, kažem levo. Nemojte meni govoriti kada idem. Znala je najbolje. Htio sam to ovak da si taman pri kraju, ali ništa toga. Ne znam ja tebi čujem naprijed kad ćeš kliziti policu. Ti to klikneš. Čuje. Skoro će ti policu razbiti, to čuje. Ne znam kako mogu preći. Koga ovo? Illuminati confirmed. Ej, Pazite ovo ljudi. Dun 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 dun. Dobar knife. Dun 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 dun. Dun dun. Zato mogu sam prebani hopet. Ajde onda prebani hope, nije briga. Aj. Si ti aktivirao, zašto? Ne nam više. Znam da će to tak bani hopat. Mateo, nemoj se zeznuti. Šta? Nemoj se zeznuti. Sad će ti on to proći. Pa hoće najvjerojatnije. Viš da ja nemam drugih načina. Nije ti to jedini put. Sad kao. Ne, ali stvarno, samo trebam jako puno brzine imati. Kako? Ja trenutačno nemam. Da, imaš 500... Evo joj se. Inače možeš okolo ići, ali mi se nije Pa kako dalo. ti se ne da. Da čekat? Ne želim bit smrt, želim bit. Znaš čekaj. Runner. Ajde prođi već jedan. Pazio sam ovo. Čekaj, trebam se vratiti ga pokupit. Sad samo skači. Ok, hvala ljudi što ste gledali, vidimo se. Ja sam Leonardo, to je Mateo i evo smo se pridružili. Doviđenja. Doviđenja.